Dobro veče. Dobri ljudi. Ja sam Živko Bajić, Sremski Karlovaca i ja želim ovim putem da vam se obratim, da otvaram školu kako preko interneta zaraditi 100-150 dolara za početak. Znači, da bi stupili u kontakt sa mnom i na ove časove kako izgraditi svoj biznis na internetu, treba da ukucate u Google pretraživač, Yahoo pretraživač ili bilo koji svetski pretraživač, moje kontakt ime, a to je Bajić Živko, engleski samoskript, i na search baru da pregledate gde je moj kontakt, mail adresa, da ostavite vaše podatke i ako želite da stupite, znači, u proces časova da se obučite, da zarađujete pare, imate svoj siguran biznis na internetu. Moji ovako kontakti su, moj telefon je plus 381-64-252-7777. Mene možete kontaktirati svaki radni dan, sem subote, popodne i nedelje. Znači, možete da krenete da zarađujete. Nemojte da ste na teretu i da gledate u firme koje su propale. Nemojte da se lažno zamagljujete koje kakvim sajtovima, koje kakvim TV emisijama i da bežite u koje kakvu muziku i da bežite u alkohol, drogu, cigare, gluposti. Gledajte da izgradite sebe, pre svega svoj biznis, znači da ste svoj gazda, a sutra da vi ove časove koje ja vam prenesem, da vi nekom drugom prenesete. Znači, časovi koštaju, koliko koštaju preko interneta, neću reći koliko koštaju, zato što jednostavno svet je jedno srce i ako ja sad kažem, to srce će da kuca drugčije. Znači, ja isključivo verujem u profesionalni odnos. Vi pričate s čovekom koji je pokraden u kompaniji Voda Voda od Bobana iz Beočina, 66. godište menadžera, koji je radio za braću Đorđević. Ukrali su mi dizajn. Dizajn kompletan su ukrali, znači usmeno su me pokrali, tražili su kupe neki satelitski tanjer u Beogradu, odustali su te kupovine, inače gej me je pokrao, Boban je gej, nije dao moje ženi da uđe u kola, tada je imao mobilni vrhunski, ja mislim da je mobilni koštao oko 5000 eura, tada kada je mene pokrao, kada je Voda Voda posle 9 meseci nastala u braća Đorđević, to drže, jedan drži neke sokove, jedan drži Voda Vodu. Jedno vreme Vojislav Koštunica je to zaplenio, da ide u državni budžet, ja sam bio radostan, jer volim da srpski narod je radostan, a dva brata Đorđevića da budu samo radosni, par njih oko njih, to baš meni ne osrećuje, to mi u Skogrudu, da sad samo jedan čovjek ima pare. Videli ste šta se dešava sa ljudima koji hoće samo jedan da ima pare, gde završe. Znači, jednostavno, moji časovi su veoma, veoma prosti, i verujte mi da ćete se smejati kad budete videli kako se pare na internetu zarađuju. Znači, vraćam pare nazad, ako ne izgradite kampanju, 80% para od časova vraćam nazad. Ali uz dokumentovano i tri svedoka potpisano, na papiru u opštini overeno, da vam časove nisu doprineli ono koliko sam rekao. Znači, kampanja za početak je 100-150 dolara dnevne zarade. Ima da se radi, nema da se piju kafe, prepričavaju Sulejman serije i koje kakve gluposti sa TVA, ima da se radi. Čak se pada sa stolice od rada i zaspi se na stolici. Znači, radi se dnevno od 8 do 17 sati. Vaše da izaberete koliko ćete da radite i koju sumu da zarađujete. Ako hoćete strategijski da budete najjači za zaradama na internetu, ti časovi mnogo više koštaju i ti časovi isključivo ih držim subotom prepodne od 8 do 12. Te časove, znači visoko kvalitetne. Delim časove u tri grupe.
nisko kvalitetne, srednje kvalitetne i visoko kvalitetne časove. Znači, stoji vam na usluzi, ja sam na internetu 10 godina, nisam uopšte kivan što je neko usrećen s mojom idejom za vodu. Ja sam dao ideju za binu Eurosonda 2008. srpskim tehničarima u televiziji, pa proverite ako mislite da informacija je dezinformacija. Oni su to prodali Rusima, kada je pobedio Beli s pesmom, ruski pevač. 50 miliona eura su uzeli. Gde su pare završile, to njih pitajte. A ja sam srećan da moja ideja je tamo završila da treba i da je nisam naplatio. Pitate se zašto moji časovi sad nisu besplatni? Moji časovi nisu besplatni iz prostog razloga, jer ja želim da ispunim neke norme i nešto što ja želim da ispunim, ne bi sad o tome, nego bi o časovima. Znači, imate moj mobilni, imate moju kontakt adresu na search baru ili imate na YouTube, upišite Bajić Živko. Znači, u bilo kojoj kompaniji da uđete, vidjet ćete samo Bajić Živko, kontakte moje. Ja ne stavljam, ranije sam stavljao svoje zaštitna imena, kao što su Don Žilijen ili... Ja sam to prestao, jer jednostavno ime predstavlja čoveka. Ne treba bežati od svog imena. Slažem se, treba imati imidž ime. Moje imidž ime je Matrix King. To je moje ime i imidž ime. Zašto Matrix King? Pa, ostvarite kontakt. Ne morate vi ni imati časova sa mnom. Možemo pričati na temu ne časova, na temu bilo čega. Ali jedno, verujte mi, ja volim ljude, volim srećne ljude i želeo bi da budete prvi u svetu u svojoj branši biznisa, da li na online-u ili u realnom životu, ali volio bih da uspete. Jednostavno, vaš uspeh će biti moja sreća. Tako da, čekam vas i radim do subotu podne. Popodne u subotu ne primam pozive i u nedelju, znači, što se tiče posla, ne primam pozive. Znači, jednostavno, samo radnim danima do 10 uveče letnje vreme, a zimsko do 9 uveče. Znači, dobrodošli i bolje vas našao. Srećno i ja se nadam da će moji časovi vam otvoriti kanale i da će vam skinuti mrežu zabluda u glavi, da ste neuspešni, ružni, nesposobni, glupi, nemate školu, promašili ste školu. To nije tačno. Toliko je prosto da ćete se smejati. Ali ima da se radi. Nema kliknem pa imam pare. To ima, ali posle. Ali posle. Naravno, svaki početak je težak. Ovo nije neki sad težak početak pa da ćete vi da kukate. Nasedali ste se vi za druge gluposti na Facebooku likujući ili koje kakve gledajući TV emisije. Danima i danima i danima, pa vam niko za to nije platio, još vam je uzeo pare. Tako da, želim vas vidjeti sa parama, želim vas vidjeti nasmejane i da ste dobri. Pre svega sebi, svojoj porodici, komšiluku, društvu, državi i celom svetu. Dobro mi došli i Bog vam dao ono što ste zamislili. Srećno.